Mnogi novosađani koji su odlučili da period godišnjih odmora iskoriste i za uređenje i spremanje svojih domova i ove godine utisak je rađe će se latiti molerske četke i valjkova nego novčanika. Naime, iako su zanatske usluge tog tipa čak i do 30% jeftinije zbog manjka posla, opet je to suma koju građani ne planiraju da izdvoje. Zato ne treba da čudi što se zanatlije žale da se ekonomska kriza i dalje osjeća i da, i pored toga što su smanjili cene, posla ima sve manje. Ovu činjenicu potvrđuju i trgovci bojama i lakovima kojima, kako kažu, sve više građana dolazi da pazari po njihovom savetu materijal i opremu za krečenje. U našu prodavnicu dolazi obično građanstvo i dolaze i majstori, ali dolazi dosta i građanstva koji se opredeljuju sami da rade i onda mi tu gledamo da im izađemo u susret, da im to što podobnije objasnimo kako bi oni to lakše uradili. Sugrađani koji će ipak profesionalcima poveriti da osveže zidove njihovog doma iz kućne kase moraće da izdvoje bezmalo čitav minimalac. Majstori kažu da za dve ruke krečenja stana od oko 70 kvadrata, bez gletovanja, sa materijalom, građani moraju izdvojiti oko 150 evra, iako je prošle godine, kažu, usluga bila čak 30% skuplja. U jednoj od novosadskih farbara sa najdužom tradicijom navode da je motiv za to uglavnom finansijska situacija i dodaju da se to najbolje ogleda i u izboru samih disperzija i farbi. Bez obzira na široku paletu kvalitetnih proizvoda u ponudi, odluka sve češće pada na odabir onih najjeftinijih. Kad se obrate majstoru, to je već sad stvar dogovora, zavisi koliko ima pomeranja nameštaja, koliko ima popravke i toga. Ugrubo tako nešto, majstori oko 100 dinara po kvadratu uzimaju za ruke. U današnje vreme to nekim ljudima je dosta para, pa se opredeljuju sami da to urade. Mi ovde trgovci obično izlazimo u susret da im objasnimo šta kako, koliko možemo da im pomognemo. Obično ljudi to uspešno završe, malo se više truda. Cena kvadrata uglavnom je oko 100 dinara, ali u dogovoru, neretko, molari popuštaju, pa se sve češće može pogoditi posao i za svega 70 dinara po kvadratu. Molari, trgovci, farbarama i građani slažu se u jednom. Mnogi uzimaju stvar u svoje ruke i profesionalce zovu najčešće tek ukoliko nešto pođe po zlu. Sami, muž kreći. I kako je razlika u ceni? Pa velika, zaista, velika. Mi kreće, ima obavezno. Ja sam majstor, pa kreći sam. Često se dešava, recimo, da oni uzmu sami da kreće, pa onda zakomplikuju situaciju, onda zovu, traže majstora da popravi. To se dešava tako. Ne krećem sam, ne umem, ne znam mi, dva majstora. Krećem sam, zašto? A dosta jeftinije ili? Po nešto jeftinije nego. Okrećim sam, znam, da, naučio sam. Imajte u vidu da uređenje stana podrazumeva osim popravke oštećenja na zidovima i krečenja, bojenje stolarije, radijatora, pa i čišćenje ili pranje tepiha i poda. Ako uzmete sve to u obzir i dodate cenu malo kvalitetnijih boja iz recimo italijanskog programa, za sezonsko uređenje stana danas morat ćete da izdvojite pravo malo bogatstvo. Otuda i ne čudi što se građani odlučuju za sopstvenu radinost, pa čak i po cenu puke improvizacije i šarenila u stanu kao posledica uštede.